Znate šta, dosta više ovih pikeksa, bukvalno previše su spori, samo ću koristiti svoju ruku. Minecraft, ali sve mogu da uništim rukom. Danas ću ubiti Ender zmaja samo koristeći svoju ruku u Minecraftu, znači bez pikeksa, bez eksova, tako da kao i uvek ovo moramo da udaramo rukom, drveće, svi znate da mora da se uništava rukom. I lupite subscribe, besplatno je i uvek se možete predomisliti. Znači neće nam trebati dijamantski pikeks, iron pikeks, ne znam nija šta, samo ćemo koristiti ruku, znači kopamo obsidijan, koristimo ruku, kopamo iron, koristimo ruku, kopamo dijamante, koristimo ruku. Tako da, hajmo sad napravimo crafting table, iskreno. Šta će mi crafting table, šta se sad te da napravim? Mislim, ne treba mi pikeks, tako da, ovo ćemo sad da bacimo. Ok, šalim se, možda će nam ipak trebati za nešto, tako da ću ga sačuvati. Oh my god. Sheep spawn egg, šta? Ajde, provamo. What the fuck? Ovo je toliko OP. Ok, ovo ćemo sad ostaviti tu i nećemo više to da koristimo jer udo sam pola steka ovčijeg mesa i mislim da je iskreno malo i varanje što smo to radili. O, ne. Već stvaraju zombi. Ajde, testiramo da li ću ga... Ok, ok, ne možemo da ubijemo zombi iz jednog hita. Ajde, što pre sad napravimo? Krevet. Au, čujem zombije, čujem zombije. Čujem zombije, ne, dolazi, dolazi, on dolazi kod mene. Nemoj držiti. Evo ga. Moram da ga ubijem. Oh my god. Ok, samo ćemo staviti pravilo da te sponegove ne smijem da koristim. Ok, ponesite mi hrane, tako da mislim da idemo da pokupimo malo uglja, malo stona, šta već. I da napravimo furnace. Ovaj put bez pikeksa. Ovo će biti jako, jako čudno. Još nisam pokušao da majnujem stone. Ok, hajmo sad da izmenujemo malo stona sa rukom. I onda krenemo da pravimo furnace. What the fuck? Oh my god, ja sam uništao bulom. Ja gledam još kao WTF šta se dešava, ne mogu da uništim, ali zapravo da, bukvalno moram da majnujem rukom, znači ne mogu kamenom da kopam. Okej, naša ruka je jako brza. WTF, naša ruka je jako jaka. Ovo je kao da imam efficiency 5. WTF, ovo je bukvalno kao da imam dijamantski pikeks u ruci. Pogledajte koliko brzo kopam. Da, odlučio da ću to raditi, idemo odmah dole. Šta me briga, vidite koliko brzo uništavam. Ovo je jako, jako dobro. Mi ćemo prijeći igricu za 3 minuta, šta je ovo? O ne, skonto sam nešto. Mi ovdje dobijamo stone, znači naša ruka ima čak i silk touch, ali me jako sad zanima, da li ćemo do ovoga moći napravimo furnace? Ja mislim da zapravo nećemo moći. Au, kako ćemo sad ovo da rešimo? Ajde, testiramo. Da, prilično siguran da ovo neće raditi. Znači, idemo stone. O, ipak nam treba pickaxe. Ok, ovo je bukvalno jedini put da ćemo morati napraviti pickaxe, samo da bi dobili cobblestone, jer bez cobblestone ne možemo furnace napraviti, ne možemo da ispečemo iron, ni gold, ništa već. Tako da, da, morat ćemo malo da koristimo pickaxe. I evo ga, dobili smo 9 cobblestona. Znači, koji glup razlog da koristim pickaxe, ali hajmo da stavimo sad ovo tu. Uzijemo furnace i evo ga sada. Sad više ne moramo da koristimo ovo. Ili kad se malo bolje setim, možda ćemo ipak morati. Zaboravio sam da kol ipak postoji. Kol je bukvalno jedna stvar još koju ćemo morati da uništimo pikeksom. Sad kad malo razmislim, ovo će jako dugo trebati da nađemo kola da bi pekli svaki sekund meso. Ja mislim da možda čak najbolje da nađemo village, uzmemo tamo hleba, ono full stack hleba i to će nam biti dovoljno do kraja. Tako da idemo na brod i da probamo nađemo neki village. Bye bye ovo random ostrovo, mi idemo po village. Brodu, daj mi nešto dobro. Šta ovdje možda bude u chestu, možda mapa. Okej, uzet ćemo ove kape. Village, to je to. Okej, ovo je zapravo super. Ovo je super. Ne znam da li mogu da ih dva put udarim i skeletone. Čak dobijam i travu, ovo nisam ni testirao. Znači imam bukvalno silk touch kad god poželim. Ajde probamo da li se raditi, radi, to je to, nice. Znači i spajdere će raditi sigurno. Okej, zaboravio sam da moram da imam ruku. Dolazi ovamo, dobre. Ako ovo bude radilo na Ender zmaju, bit će previše ludo. To ćemo morati da otkrijemo na kraju. Ne mogu ni da spavam zbog ovih glupana ovde. Znate šta, probat ćemo oko sada da pobegnemo. Niko neće ni skontati. Idemo i gore. Jedino nas možda spider bude video. Ali probat ćemo da izađemo kroz krov. Okej, uspjeli smo. Idemo. Osjećam se kao da sam u nekoj misiji, idemo. Skači, to je to, uspjeli. Imamo sada drvo, bum. Gore, gore. Moramo da pobegnemo. Uspjeli smo da i pobegnemo, to je to. Znači, ne može nam ništa je bežiti od mene. Pavat ću bukvalno ovdje, šta me briga. Okej, sad kad smo završili s tim svim zombijima, hajmo sad da izmajnujemo ovo. Bukvalno smo samo zbog ovoga došli. Znači, da malo sačuvamo vremena, da bi napravili hleba. I onda imamo hrane, kao što sam rekao, do kraja videa, bukvalno. Okej, ne znam sad da li ovo uopšte testiram, ali... Moram da vidim da li će ovo teo da radi, znači da li mogu iron golema
da lupim dva puta. Dolazi zvamo Aram Golemu. Da testiramo da li će ova teorija zapravo da radi. Oh my god, ako uspe hitati, ja sam rip. Jedan, dva. Oh my god. Okej, okay, ipak ne radi. Ili ipak radi. WTF, bukvalno sam gubio iz pet udaraca. Ovo je jako, jako, jako dobro. Izgleda da ova ruka, narandasta koju vidite, ima mnogo veće moći nego što sam mislio. Bukvalno, koliko to onda damage radi? Radi onako više dijamantskog mača ili nešto. I zapravo, ova tri arana će doći perfektno, jer imam jednu ideju koja će možda biti onako najpametnija stvar koju sam se setio. Tako da idemo uzmem sada vodu. I sada ćemo samo da majnjamo ka dole. Jer, znači, ništa ne može da nas zaustavi. Možemo da majnjamo koliko god hoćemo. Bićemo brzi i jedno što može da zaustavi je lava i onda zato ćemo poneti vodu naravno, tako da vidjet ćemo da li je to bio genijalan plan ili samo idiotski plan. Mislim da će 80 hlebova biti dovoljno da preživimo. I idemo sada, genijalna ili najgluplja ideja kreće, kopamo ka dole, idemo. Jedna stvar koja jako smara je kada mi dođe nešto u ruku i onda ne mogu lepo da kopam, nastavljamo dalje i evo uđe mi u ruku. Ovo nervira. Dijamanti bi trebali da budu na levelu 12. To jest na visini 12. Tako da su možda negdje u blizini. Čekaj, zašto mi još treba dijamanti? Da li sam ja lud? Zapravo, napravit ćemo armor dijamanata i dalje. Nismo besmrtni, samo imamo jako OP ruku. Napravit ćemo samo diamond armor i onda mislim da smo safe. Oh my god, iz prve. Okej. Ne znam da li creepera možemo da ubijemo dva puta. Okej, možemo. Nice. Ali pogledaj šta... Koje smo mi sreće. I evo ga trenutak koji ste svi čekali. Ilegalan Minecraft potez. Ne, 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 mi dobijamo dijamantske. Aaaa, ne. Okej, okay, iron pickaxe izgleda će morati da se napravi. Jako smara što moram da pravim iron pickaxe, ali šta me briga, mi samo... I dalje iskupao sam dijamante rukama. Samo što nisam dobio prave dijamante. Idemo opet. A, ovo boli. Zašto bi iko žela, zašto uopšte postoji ovo? Kome treba ovo? Ne možeš ništa da uradiš s ovim. Ni da ispečeš, bukvalno ništa ne možeš. Furnace opet mora da radi, ajde peci irona. Idemo, opet pravimo ovaj beskoristan iron pickaxe. Bukvalno, ni ne treba nam, samo nam treba da bi uništili ove dijamante. I evo nas, pantalonice, bar mi imamo nešto. Hlače su tu. O, dobro veče, nosata gospođo, ili da kažem loše veče jer ćeš da umreš. Ok ljudi, izvinite na toj euforiji, znam da je bilo očajno. Ajde sad kad smo već ovdje da izmajnujemo i obsidijan. Ovo je toliko lepo, pogledajte ovo. 1, 2, 2 sekunde treba da iskopamo obsidijan. Ovo će biti više nego dovoljno, 16 obsidijana. Sada, probat ćemo možda pronađemo par dijamanata i onda ćemo izaći gore jer sam zaboravio flint and steel. Zapravo ovdje imamo gravel. Sada ne znam da li će ovo da radi. Ne znam da li sa ovom rukom možemo da zapravo dobijemo gravel. O, možemo, to jest flint, izvinite. Možemo dobiti, eto mi ga odgovor. Znači, super, to ćemo sačuvati. Irona, možemo ispeći, da, evo ga jedan iron. Napravit ćemo ovo flint and steel. To je to. Sad nam samo fali armor i možemo da idemo u nether. O, pa tek sam krenuo. Hvala, mojang bogovi, hvala Herobrine. Okej, o, i ovdje ima puno dijamanata, nice. Zapravo odmah ćemo kopati s ovim zato što, zašto bi trošili vrijeme, kasnije da opet stavljamo. Znači 4 još dijamanta, nice. I stavljamo još ovdje 2, to jest imat ćemo 6. Ukupno, uopšte nije loše, fali mi još samo, mislim, patike tehnički, ali bilo bi dobro da imamo i ostatak. Yeah baby, našli smo još dijamanata, to je to. Ajmo opet da kopamo se iron pickaxom dok moramo. I to je dosta ovdje također na... O, dolazimo dosta dobro iz spawnova dijamanata. Ajde ćemo i lapis, ne znam ni zašto. Niko da možemo da enchantujemo svoju ruku, ali imamo 14 dijamanata. Znači imamo za chestplate i također za helmet. I ostane nam jedan viška. Da li da još tražimo boots? Ajde još malo ćemo tražiti i ako ne nađemo, onda koga briga. Iskreno, ide mi se u Nether, želim da vidim kako ću tamo da preživim. I evo nas opet ovdje kod okeana. Samo ću napraviti portal ovdje dole i bežimo mi u Nether. Pogrešno stavio obsidijan, iskreno, samo nije ni briga, onako u pravom preživljavanju kad staviš. Kao, joj, šta sam stavio pogrešno, samo moram 5 sati da kopam ovdje, bukvalno me baš briga. Uzijemo ovo, zapalimo i idemo. Evo nas u Netheru. Gde smo se stvorili?
WTF, bukvalno smo se stvorili nigde. Šta je ovo? Oh my god, ovo je toliko dobar osjećaj. O ne. Mi smo kod Bastiona. Ako ne znate šta je ovo, ovde ima jako OP loot, onako enchantovane sve stvari. Stvarno sad razmišljam da odem tamo, ali znate šta, aj prvo da stavimo samo spawn ovde. Okej, koja misli sad da kliknem desni klik, bukvalno pišite u komentarima, nemam IQ. Već čujete ludake. Ovi ovde koji žive nisu normalni. Znači stvarno nisu normalni. Kakve ovde pigleni postoje, ima neki sa velikom njuškom, ne znam ni ja. Iskreno nisam ovo previše baš istraživao nikad, ali ako ne mogu da ih dva put hitam. O ne, eto ga, eto ga. On mi radi milijardu damage. Okej, mogu da ga one-shotujem. To je to. Ne, ne. Please umri, please umri. I da se malo smirim. Dva i po srca. Zamislite sada da sam ovde failao. Ne je bilo dobro, ali dobili smo im spawn egove koji... Zašto bih htio da ih spawnem, what the fuck? Sljedeći put moram biti jako, jako pažljiv. Ja mislim da se taj OP loot krije skroz gore. Tako da, hajde provamo da odemo skroz gore i da nađemo taj loot. Mislim, sad kad sam već ovde, probat ćemo da ga nađemo i da ga uzmemo. Samo što moram imati spremljeno svoju ruku ovde na početku, znači da mi ništa ne zauzima. Jer... Samo sa rukom mogu da ih dva shotujem, tj. Iz dva udarca da ih ubijem. Evo ih ovdje, to, dolazi vamo. Dolazi vamo, glupane. Ovo ima više HP-a, tako da moram više puta da ga hitam, ali i dalje... I dalje mogu da ga ubijem dosta lagano. Okej, čini mi da smo sad slobodni. Uuu, evo ga. Mending. Soul speed. Ovdje ništa specijalno. Soul speed, ne. Loot nije baš sjajan. Okej, probat ću da tražimo još jer ima više ovakvih chestova. Možda ja samo napustim ovo mesto. I odan tražim fortress jer stvarno ne znam šta bi da ovde mogu dobiti. Enchantovano oružje koje ono šta će mi. Izgleda da me danas igrica voli. Jer smo upravo našli želenu šumu. Gde možemo da nađemo puno puno endermena što će biti odlično. E sada trebamo naći i fortress. Enderman. Enderman gde ste? Ajde dolazite svi kod mene. Mogu dva puta vas udarim i umrećete. Trebaju mi vaše oči. Sad kad kažem to naglas zvuči jako jako čudno. Enderman glupo je dolazi ovde. Koliko puta trebamo? 3, 4. 4 puta trebamo. Okej. Ovo je varanje, ali ne, nećemo, nećemo. Nećemo to da uredimo. Možemo imati beskonačno Endermana, ali stvarno ne bi bilo u redu. O ne. Ubio me dva Endermana i freaking... Jedno srce. Oh my god, jedno srce. Oh my god, jedno srce. Ovo već drugi put da mi se ovo dešava, znači previše, previše blizu. Prvo u Bastionu i evo sada ovde. Znači... ovo mi se ne sviđa. Ne, dva Endermana, dva Endermana. Opet se ovo dešava, ne. Bukvalno imam dijamantski armor, zašto je ovoliko teško? Evo ga, imam 17 Enderpearlova, znači ubio sam preko 30 Endermana, sigurno. I, bilo je dobro da imamo saddle, ali... Sad samo trebamo da nađemo fortress. Kako bi našli Blaze Powder i onda možda se vratimo u normalan svet. O ne. Gde je meni portal? O ne, ja sam zaboravio da zapišem da mi je portal. O, evo ga! To je to, znači jeste fortress. To je to, učinilo mi se kod je bio fortress. Nešto je bilo malo čudno, ali da, našli smo fortress, evo ga. E, sada kako je dole da siđemo. I evo ga. Advancement je tu. Sada, da probamo neko da pobegnemo od ovih. Likova i da idemo sa njima u fight. Nadam se da i njih mogu iz jednog da udarim. Ako mogu vam da ih ubijem, bilo bi toliko nice. Okej, moram dva put možda, dva put, okej. Znači dva put, nije previše loše, ali i dalje. Bilo bi nice da je samo jednom. Napravit ćemo dva za svaki slučaj. Jer samo će nam shield još i pomoći. Onako mač to sve. Već znate, bukvalno imamo ruku jaku kao mač. Ali shield, shield je samo jedan. Pretvorio sam sada, imamo 10. Ajavendara, možemo napraviti još 7, tako da ubit ćemo sad sve ove na brzaka. O ne. I smo dobili, nismo dobili ni jedan, da li me zezaš? Da li možda radi ako pomešamo blaze i stick? Zamisli da to radi, to bi bilo zapravo perfektno, ali naravno ne radi. I posljednji koji će nam trebati jer samo toliko imamo Ajavendara, napravit ćemo. Imamo 17 Ajavendara.
I sada da nađemo portal. Morat ću da ugasim snimanje da pogledam gde smo. 3 sata kasnije. Oh my god, našli smo. Znači, nikad nisam bio toliko srećan da vidim tunel u Netheru. Našli smo izlaz, nadam se. O da, moj krevetić tu i dalje me čeka. Znači, uspio sam konačno da pronađem. Ovo je potrebalo puno. Čak i sa snimkom morao sam da šetam skroz iza. E, sada neću da idem tuda. Hajde da vidimo gde je portal. Trebalo bi da je tu iza. Ostavljamo sav ovaj Netherrack tu. I idemo u portal kući. I onda tražimo za kraj end portal. Uf, ovo volim da vidim. I dalje mi je ovdje loot. Idemo stepenicka gore i da nađemo taj end portal. Here we are, vratili smo se u village naš. Hajde zapravo da odspavamo jer što da ne. Sada mislim da je vrijeme da krenemo stvarno po taj portal koji toliko puno puta sam spomenuo. I da idemo, znači 17 Eye of Enders. Trebaće nam tamo možda 10, koliko tamo 12 možda. Tako da nazvam da neće sve pući, ali hajmo da krenemo. U kojem pravcu idemo uopšte? Idemo tamo. Htio sam da bacim Ender Eye i onda sam vidio ovo. Znači, oh my god, jedno tamo sam već našao portal. GG, ovo bilo previše lako. Ako je sada ovdje stvarno portal, ima par ovih većih. Hajde, provjerit ćemo prvo levo. Sad samo trebamo da nađemo u kojoj je ovaj portal. Znači, nije čak ni pod zemljom. I šta sad ti ovdje radiš? Odakle si ti stvorio? Kako? Kako si dospeo ovdje? Napadaj me. Napadaj me zombi. Okej. Da, vi se tu fajtete. Nasli mi da tražim. Please, please. Oh my god, yes. Hvala ti. Uništavamo odmah. Ovo je zapravo OP. Pogledaj šta, mogu da uzim spawner. Ovo je zapravo jako OP. Nice. Sada imaćemo dovoljno oči. Okej, prvo mi ovo da uradimo. Za svaki slučaj. Nikad ne znam da li će shift nešto da zeza. Oh yes, koliko dugo se nisam borio protiv zmaja. Uff, ja mislim da nismo iskreno spremni. Probat ćemo da pobedimo. Da li će ovaj challenge da uspe? Ili ćemo da failamo. Šta je ovaj spawn? Ja ladno, možda nećemo dovoljno blokova da odem tamo. Ako me zmaj bude krenuo napad, mislim da me ne može napasti ovako daleko, ali ako bude krenuo, znači ja se mogu pozdraviti sa životom. I također zaboravim da ponesem blokove. Ah, ovo se neće dobro završiti. Ajde, morat ćemo da pokupimo ovaj endstone. Da to koristimo, ali Netherrack bi bio mnogo, mnogo bolji. Znate šta ću da uradim? Koju ćemo strategiju da iskoristimo? Zašto samo ne bi uradio ovo, uđem u stub i samo odem gore? Ovo će zapravo možda biti način na koji ga pobedimo. Ovdje se sam možda ispao 200 IQ. Ajde, čao zmaj, ja ću ovo da zatvorim. Ti ne možeš ovo nikako da uništiš, jer smo u obsidijanu i idemo gore. Ako mi ovo stvarno danese win, ja ne znam onda, stvarno ne znam šta da kažem, jer mislim da ako se budem normalno fajtao da će me samo gurnuti i upašću u void ili nešto, jer stvarno nemam čime da se zaštitim, nemam nikakva potion, ništa nisam spremio, tako da probat ćemo ovako. Malo će i potrebati sigurno, ali dobro, šta se radi, win je win. O ne. Da li debeli zmaj uspio da nas otkrije? Utvo. Utvo. Okej, to nisam očekivao. Mislim da je on ladno uspeo da pukne ono njegovo na nas. Da. I evo ovom pričam, vidite koliko zapravo mi nemamo HP-a. Skino nam je ovdje sada skoro sve od jednog ovog udarca. Ako još jedan pukne, mi smo gotovi. I naravno je pukao još jedan, da. Ne, da li me zezam? Od Enders Maja bili smo toliko blizu.